Izgled predraže novi dan, ova sreća, neko manje, neko veća. Eto nama i julijanske nove godine, šta god to značilo. A mi, ali pošto smo megalomani, volimo da je zovemo srpskom novom godinom i jako baš sa Srbima nema neke pretjerane veze, ali dobro, neka bude. Da, dočekat ćemo i kinesku novu godinu, to stiže nam negde, kad je to, negde u maju. Treba, pa nije, to bi trebalo da bude neki 4. 5. februar. To će bude veselo. A dobro, u ovom, kako da kažem, među prazničnom periodu svašta se zanimljivo desilo. Evo, svi pričaju, mreže bruje o gašenju najstarijeg nedeljnika na Balkanu, tvog jednog udomiljenog, to ćemo malo da spomenemo ili nećemo spomenemo, ja ne znam, pošto svi to, kako da kažem, mada svi to pričaju, onda imamo kaznu naše omiljene voditeljke, kraljice Šera, da li je primila ili nije primila, to je sad velika nacionalna dilema. Ali ono što te mi zanima, pošto si ti, kako da kažem, dolaziš iz onih toplijih krajeva, tebi zanima šta mi radimo sa desnicom, šta radi levica i da li postoji ona čuvena mišica srpska desnica ili ne postoji, kako smo mi nekada zvali Desanka Šakića. Pa meni je samo jedna čudna konstatacija, znaš šta je to uopšte, ajde da desnicu nekako da objasnimo da su to neki ljudi koji su nacionalno jače orijentisani, jel tako dalje, za Srbiju i tako dalje, to bi bila neka desnica, pa ovi srednji, da kažemo, ajde, ni smrde, ni mirišu i, na primjer, krug dvojke koji je na drugom kraju, na primjer, te cele stvari. E sad ja, čega se pametan stidi, time se budala ponosi, ja sada ti kažem da sam ja u jedno vreme u svom životu bio član neke srpske desnice, ali one da desnije ne može, pazi, to je ono brzina svetlosti, dalje od toga nema. Znači mi smo imali neku četnički tamo radio program i četničke novine i rkali, kokali, čak nas slušali ljudi u drugim kontinentima, jer smo bili najdesniji i iz Amerike su nas slušali, najdesniji koji je postojao, pazi, radio četnički. Koliko je, pazi, to bilo desno, ja bi da ti ispričam, na primjer, možda simpatičnu priču. Znači, ja sam imao neku, ja vodim program četnički, a imam četničku upravu, sve, razumeš, bolji od boljega. I u crkvenoj sali gde se mi okupljamo, dolazi mi brat Vlajko, šef četnika, i kaže, dobro, kaže, pomislio sam da uzmem kuburu, da dođem u subotu da vas pobijem. Ja kaže, o čemu se radi, brate Vlajko? Pa kaže, radi se da nam Turčin zapjeva na programu. Ja kažem, ajde objasni. Pa kaže, pustio si Nina da pjeva, da mu jebe majku. Ja kažem, ko ti je Nino? Neki Nino, objašnji pevač, jebote. I taj Nino, ja ga pustio, ono želje slušala, znaš, ono, rođendan Nino, jebote. I sad se ispostavi da je ta Nino, u stvari nije Nino, nego je Dževak ili koji je, i on je naš ovdje popularni pevač, spokojni, odličan pevač, svi ga vole, dobar čovjek, kažu, ubio se od alkohola i bio popularan, jel tako, kao mlad, ali, hoćeš da ti kažem, toliko je to bilo desno, da ni to nije moglo da prođe, kakvi da zabeva Šaba, ne daj Bože, ili Brena, pa ne, nemoguće. I tu su bile, znači, četničke pesme, Baja, Malik, Ninja, i tako dalje, znaš. I mi smo na sva neka reagovanja politička udarali, da ne možda zamisliš onako. Ma ono, srpski do kraja. I sada ja dolazim ovde u Srbiju i nađem nekog tipa, ja teo da vodim neki, e sad ja teo da takav program vodim ovde. Znači da udaram ono, da znam tekstove, znam pesme i tako dalje, popularan sam i odem da vidim da li bi taj program možda ovde mogao da prođe, jer tako nešto ovde ne postoji. Znači ne postoji. Znači da li bi mogao da budem, što vi kažu, market niche, znači nemamo, ne znam koliko mnogo procenata, ali nema ko drugi nego ja tako nešto da pravi. I meni čovjek napravi
onaj ode za mene, proveri sve, da se ne mučim, ima ove veze sa ovim ispraživanjima marketa i tako dalje, i dođe mi i kaže, ej, kao, nemoj da se zaluđuješ, kaže, ovakvi za ovaj tvoj program nema ni 2%. Nema ni 2%. I ja kažem, slušaj, nisam znao da je to tako zamrelo, kaže, jeste. I sada se, ali opet, pazi, s druge strane, kad se krećem ovako s ljudima, kao ti sa rodbinom, sa prijateljima, odem tamo negde po Srbiji, po ovim selima, ja, na primjer, iz tih razgovora, dve stvari zaključujem, da je to većinom, pazi, dobro nacionalno orijentisan narod. Što bi, ajde onako da kažem pročetnički, znači nacionalni i ovi mladi ljudi, jesu ti nacionalni, ja mislim da su takvi ljudi, čini mi se, dao Bog u većini ovoj našoj zemlji. I druga stvar, s tim vezano ili nevezano, jedna neverovatna, ali kažem ti, ne kažem da to podržavam uopšte, ali zaključak je da je jedna ozbiljna podrška za predsjednika Putina i Rusiju, kad bi to gledala u proseku običnog čoveka. I onda, pazi, znači, ovo sve ti pričam, ovako lupetam, da hoću da ti kažem da ja smatram da je dobar deo Srbije, nazovi, desno orijentisan. I sada, šta se dešava? Dešava se da ovih dana mi saznajemo prvo da kosovske tablice su priznate, mogu sad ovi šiptari da dođu sa svojim tablicama, se parkiraju ovde kod nas i da idu nazad. Što je zanimljivo, znači možeš i ti da odeš kod njih pa kupiš, ako je povoljnije, na šiptarskim tablicama, pa voziš pa ovde pa teraš. Eto, i druga stvar, posle izvesnog vremena, da priznajemo, pazi sada, šiptarske pasoše. Pazi sad, ti dođe on, ti mu priznaš pasoš, a ne priznaješ mu državu. Te tu ima pameti. I sada, na tu stvar, pazi, na tu stvar reaguje ovdašnja srpska desnica, a to ti je gospodica zavetnica. Jedna gospodica, ona je gospodja, nemoj da se nemoj. Gospodja, gospodja zavetnica sad na to, znači kao glas desnih ovih nas, kaže, ako smo priznali pasoše, nismo priznali državu. I ti se onda zamisliš i pitaš se, pazi, ovde prolaze ti događaje jednim za drugim, gde bi svako sa neke normalne desnice trebao da kaže, stani ljudi, ovo je sramota. I sada nešto da se ne složiš, pazi, ja molim te, izvini, ali ja za ovog doktora Nestorovića razmišljam isto kao i ti, ali ne bi voleo da širim neki defektizam. Moram da ti kažem, neka je on najgori na svetu, nije, ali, ali povodom jednog događaja je reagovao kao neki član srpske desnice. Reagovao je javno. I piše na sajtu političkog, čitam ti iz novina i to danasa, na sajtu ovog političkog udruženja objavljeno je oštro saopštenje povodom toga što je američki ambasador u Srbiji Christopher Hill 11. januara saopštio predsjedniku Vučiću da će Prištini od kongresa biti odobrena kupovina protivtenkovskih raketa Javelin američke proizvodnje. Posao bilo čega ko pretenduje da vodi Srbiju ne može i ne sme da bude saučestvovanje u autokolonizaciji zemlje. Predsjednik Srbije je reagovao u uobičajenom preblagom maniru, izrazio razočarenje ovim drskim američkim nasrtajem na srpsku državu i državnost i na novu američku pretnju našoj vojsci. Međutim, u isto vreme je nagradio SAD izjavama o posvećenosti gradnju još čvršćeg prijateljstva. Ali pošto prijateljstvo ipak treba pokazati u praksi, po običaju, jednostrano, glavni agresori na našu zemlju će po najavi predsjednika Srbije biti dodatno čašćeni dobijanjem velikih infrastrukturnih projekata u Srbiji, navodi se u saopštenju Mi glas iz naroda. E, pazi, kakvi god da su, pazi, ovo saopštenje je odlično i tragedija je da su oni jedini, pazi, u ovoj zemlji
i od Zavetnika i od Dveri i od ne znam ovih četnika Vasićevih ili ne znam koga. Pazi, ovu vest da nama, da Amerikanci naoružavaju vojsku koja ne postoji, pazi, onda da niko ne reaguje osim ovih jadnika, to nam mnogo govori gde smo, kako bih ti rekao. I šta je desnica ovdje? Znači, nema je. Hoćeš da kažeš da smo nekad imali, da smo desnicu nekad zvali desanka, sad je zovemo micam, to ste da kažeš. Ja ne znam ili gore od toga. Ali, pazi, ali kažem ti, kontradiktorno je da je raspoloženje, čini mi se, tog naroda ovako ko tvoje i moje jako nacionalno. I kako gde nikog nema da nas povede, kako bi ti rekao to. Tebi to nije čudno, da se baš od celog naroda narodni pokret oglašava. Pa dobro, nije čudno, ali je to što ste i u redu, Pa valjda, valjda treba sada, pošto su narodni pokret, jel tako, osnovani kao takav, podržano strane velikih sila i otvoreno na kraju krajeva ovo je osnovano strane velikih sila, ali valjda moraju da budu, sada se pokažu tako da su oni jedini neko ko... Pa da, ti misliš, Tani, da te pitam jedno pitanje, pa da ne pričamo o tome, jel ti misliš da je ovo bez službe moglo da prođe? Pa čekaj, to ti očigledno misliš, čim si uzeo to kao primjer da su oni nekakva nacionalna desnica. Nije, ali hoću ti kažem, saopštenje je dobro, pazi, sad ko Bog i ova služba... Naravno, saopštenje je dobro, vidi, ali ajmo, dobro, kad se zakačio za Nestorijance, evo sad da ti ja postavim drugo pitanje, to jeste bi trebalo da bude jedna naših tema, evo ti načinem odmah. Ja sve češće čujem glasove ljudi da treba da se sprovede revolucija u Srbiji, odnosno građanski rat, da se da dođe do sukoba između takozvane te nacionalne struje, koji, kako ti zoveš, i desnice, što god to bilo, to je potpuno pogrešan naziv. Ali nećemo, pričali smo već o tome, neću sad ponovo da tupim o tome. I ovih, da kažemo, građanista. Pazi, i pritom su najglasniji ovi Nestorijanci, koji pozivaju na kakvu revoluciju. E, ja sam u razgovoru sa jednim od tih Nestorijanaca postavio pitanje, rekao, vidi, prvo i osnovno, ja bih tog što je rekao, prvo bi njegovo dete posle da ratuje. I svako ko spomene da treba Srbin da ubije Srbin. I su mi dotle došli, koji ste vi zaboravili da naša posljednja revolucija koja se desila ovde koštala nas je 2 miliona Srba. Revolucija pre toga 1.400.000. Koji ste vi normalni? Da li ste vi normalni? Da se sada u ovom trenutku totalno haosa, kada smo okruženi neprijateljskim silama, mi ćemo da ratujemo između sebe. Čemu mi ovde pričamo? Ja ne znam, jesmo mi toliko poludili? Jer ovaj narod bezglavljen, nego jednostavno da je toliko ostao bez barem male količine mozga da razmišlja o tome da nama takve stvari ne trebaju. Pa neprijatelji, ne trebaju nama neprijatelji, mi sami sebe hoćemo da ubijamo. Na kraju kraja, ko je taj bre ko će da meri nečije krvna zrnca, ko je taj ko će da mi odredi da je on veći Srbin od mene ili tebe, ili da sam ja veći Srbin od njega i tako dalje i tako dalje. Ko su bre svi ti likovi? Kako se jedan sad pojavljaju toliki revolucionari u ovoj Srbiji? Meni to sad nije jasno. Znaš, ja lično mislim i stojim i sve što se radi, znači što taj pokret radi, sve je jako destruktivno. Naravno da se radi da bi oni ispali, mislim, logično da je namešteno da ti niko drugi sa tog desnog krila i desnog centra, već kako hoćeš, ne da izjavu, nego da verovatno su ti ljudi davali nekakve izjave, ali eto, ispoli da samo su oni dali i gleda čuda kako ti reče odličnu izjavu. Pa naravno, pa šta će drugo da radi? Da pevaju London Bridge is falling down. Pa naravno će da pevaju srpske pesme ruske da bi im verovalo. Ovo su ti ja govorili, prizivanje, bilo kako ubijanje Srba, ja na to ne mogu da pristanem, da je otac moj da se pokojni digne iz groba i da kaže idemo da ratujemo jedni pri drugih, ja bih rekao, bre, vraćaj se nazad i čuti. Znači to... Nenade, da li ti smatraš, na primjer, uzmimo da se sutra desi neka velika stvar, ajde, ne znam koja, na Kosovu. I onda
onda saopštenje, onda imaš drugo saopštenje i druga strana je, i zavetnici su rekli povodom toga nešto, i oni su rekli. I onda imamo i treće. Znači ovi, na primjer, nazovi krug dvojke, i oni su imaju sad svoj komentar. I sada, sada razgovarajući ovako, mi dolazimo do zaključka da je moguće da u stvari iznad njih postoji jedan centar koji im isporuči šta će ko da kaže. I kaže, vi na desnom, vi kažete ovo, vi na Levović kažete ovo, a ti ćeš Boško ovako. I to je stiglo iz jednog centra, iz jedne tačke, i mi se ovde zajebavamo, svi koji smo u Srbiji. Jel to tako izgleda? Pa recimo, ne baš jedan centar, više par nekoliko centara, ali suštinski da, sugeriše se šta da se radi, ne do kraja. Daju ti se saveti, da te ćeš opcije, pa ti izabereš za koju ti misliš da bi imao privid da si ti nešto uradio, da ti izabereš ono što misliš da treba da kažeš i tako dalje. Ili ako si on otvoren i plaćenik, onda napiše ti što ti samo pročitaš i to je to. Vidi, ali ja ti opet govorim, pazi, ne do Bog da izbije našto u ovoj na teritoriji Republike Srbije. Pazi, jer ti zaista misliš da će neko od tih patriota koji daju izdaje biti dole u prvim redovima? Da će njihova deca biti u prvim redovima? Da će njihovi prijatelji, rođaci ići dole? Pa nemoj da se zezimo. Znaš, ja se slažem da ono što je uzeto oružje, samo oružje može da se vrati. Ali realan trenutak, sad u ovom trenutku i sam si pročitao, znači mi u ovom trenutku ne možemo da ratujemo protiv rata. To je realno, sviđalo se nekom ili ne, ne možemo da ratujemo. Pomoći bratstvo ljudima, neće. I oni imaju svoje probleme gore. Dok oni ne reše to i ne dođu do Dunava, nama pomoći nema. Ako je to plan, ne verujem da jeste, ali to je, ako ćemo da idemo po toj logici koji se vodi ta takozvana desnica, to je jedino rešenje i s time mogu da se složim. Ali ne mogu da prihvatim kao roditelj, kao Srbin, ako hoćeš da bilo kakve pozive ubijanja Srba, samo zato što drugačije mislim. Mislim, čekaj, malo je što imamo otvorenu diktaturu koju sada klizimo. Koje svako koji ti je zabranjeno da kažeš bilo šta što se odstupa od, ne znam, pohvale ovom ili onom. I sad, jel treba da idemo na taj nivo da pozivamo na nekakve revolucije, nekakve ubijanje ovoga ili onoga, mislim, zašto? Koga ćemo mi ustrujimo posle toga? Ali reci mi, koga ćemo da ustrujimo? Evo sad hipotetički, to ono što bi ja volio da mi neko odgovori. Znaš, jedna mala digresija. Upoznao sam momka koji je izrazito nacionalno predanje. Neko je ta priča, klinač napaljen, hoće da ratuje, ludilo, mi idemo dole, oslobađamo i tako dalje. Šta se desilo? Priča da se vojska na Kosovo vrati, da se mi dobismo, kako se zove, da bar tablice da vratimo na Kosovo. Pazi, taj momak tvrdi da je Đilas pravo rešenje. Jer možeš ti sada da zamisliš koliko ovaj narod sluzin kad imaš momka koji izrazi to nacionalno predanje. I ti bi mislio onako, slušaš tu priču, rekao bi upravo to što ti kažeš, on je za, ne znam, Micu, za Boleta, za ovog, za onog, za te nestorijance. Ne, brate, on čovjek vredi iz Đilas rešenje. Ja, možeš ti to da shvatiš. I sad ti hoćeš da takvim budima baš ludaka. Ne verujem da ima takih slučajeva. Veruj mi, ja sam bio šokiran, ali ih ima koliko hoćeš. Ja sam ovih dana malo, duže sam po Beogradu i ono, ide na razna mesta. Ja sam šokiran šta slušam. Ja sam što meni je najveći utisak to prizivanje revolucije. To je meni najveći utisak, razumeš, nenormalnosti cele priče, i da kažem ti, momak koji priziva upravo jedan od tih likova, kaže Đilas je rešenje. Pa čekaj, čoveče, koga bi ti ubio? Pa stani, bre, vi ste nenormalni, razumeš? Nemate nikakve kriterijume, nemate osnove, ne znam, razumeš? Ali vidi, ja sve mislim da to ima veze s onim što si ti rekao, što ste vi puštali takve pesme tamo i što ste srbovali po kafanama i po radijima, a ništa konkretno niste uradili, kako se zove, za Srbiju, niti za bilo kakav nacionalni preporod, i jedino se, zato se i zapatilo ovde ono čuveno kusuljeno ura u kafani. Da smo ovde srbujemo po kafani, da ne znam, da praznici sad odjednom svi su nešto postali, sad imamo te neke nove, ajde, marim ja, ne znam, kao se, palimo gume za Božić, ne znam, koja je to sa tradicija? Sve ovde pomereno, postoje praznici kada se pale vatre, ali to nije Božić. I tako dalje, i tako dalje. Znači, ovde je sve pomereno i sve poremećeno. I sad ti meni kažeš, čudite, eto što je, Bože moj,
ovi mi 6+1, ovaj, baš oni su dali najbolju izjavu, a svi ćute, eto, kao niko drugi ne zna, samo su se oni javili da kažu nešto protiv toga. Ajde, pusti me, bre, nije valjda da si toliko naivan. Pa nisam naivan, nego kad sam, ja samo da ti kažem, da nije, kad sam pročitao ovu izjavu, ja sam u stvari shvatio da ovaka vrsta izjave je trebala da se pojavi mnogo, mnogo ranije i da bude mnogo, mnogo češće. I onda sad kad vidim da su ovi ovo rekli, onda sam pomislio na neke ranije događaje koje su i više nego ovaj zasluživali da prođe, da negde procuri, da bilo ko kaže, i bilo je, kako bi ti rekao, hermetički zatvoren. Pazi, prolaze, naročito pazi, evo ja imam majku u kući koja ima samo Pinky Happy, ovaj, i ništa treće ne gleda. Apsolutno, to je jedino što ima, i da vidiš taj zločin, apsolutni, ona, na primjer, nema pojma, na primjer, da to je pomeneš neke tablice, to nije tamo zabeleženo kao već. Ili je zabeleženo, ono, znaš, vrlo omekšano, onako u redu je, ajde, prošlo. I tu tamo prolazi, možda prođe i lokomotiva, razumeš, jer ovi sve prikazuju u neko, ja sam, pazi, jednom sam ja uporedio ovu zemlju Srbiju sa Južnom Korejom. Međutim, u pravu su ljudi koji reaguju da je neumesno poređenje sa Južnom Korejom. Jeste. Sa Severnom, izvini. Jeste to neumesno ako su istinite one priče koje o Južnoj Koreji šire. A sad, da ti kažem nešto, znajući ovu mediju, kako je nas prikazivala i kako je neke druge stvari prikazivala, ne bi se iznenadio ni da je kod brata Kom Džul Ila situacija bolje nego što ovi namazuju, ali možda i nije. Ali u svakom slučaju, ako bi, ne daj Bože, pravio neku poređenje između nas i Južne Koreje, stvarno je neumesno. Stvarno je neumesno. Ali pazi, u jednoj stvari su identični, pazi. U jednoj stvari su identični, da vidiš severnokorejski glavni dnevnik i glavni dnevnik Pinka. E kad to dvoje ovako pogledaš, onda neodoljivo, pazi, neodoljivo, to su braća, blizanci koji se više nigde ne rađaju. Nigde ne rađaju. Pa nije, bre, sve to isto, evo me zerati, bre, pa sve to isto, i nastali će BBC, CNN, svi ostali dva. Ma ne, ali pazi, ovako veličanje lidera kao Boga, pazi. Ovo je veličanje lidera kao Boga. Dolazi sunce Azije, ovaj sunce Srbije. Ti pogledaj, nekad, ako te ne mrzi, baš sam bio sa jednim prijateljem sada koji živi u Sloveniji. I on mi kaže, u slovenečkim ovim novinama i tako dalje, televizijama, tako dalje, ovi političari lokalni, ako doguraju do druge, treće, na primjer, strane po interesovanju, apsolutno to ljudi ne slušaju, time se ne bave, dobro, zato što su apsolutno u drugoj situaciji, ali mi smo kao narod takav, razumeš, željam te politike koja je u mnogim državima mnogo neprimetnija ovde kod naš čoveče. Mi želji, rečiš, predlaže, grešiš, vidi, ako budeš u prilici, ja sam naleteo par puta na stare izdanje Novečernjih novosti ili Politike, ne znam, od pre 20, 30, 50 godina nema. I ti da vidiš šta je naslovna strana, ne znam, da je u nekom selu porodila se krava, rodila, ne znam, lupam, tri vola ili tako nešto, ili proslava, ne znam, neke najveće na naslovnoj strani, bre, čovječe, sećam se, gledao sam veće novosti na naslovnoj strani, neki čikica s brkovima drži neku kravu tamo, odava 100 litera mleka ili tako nešto. A nije, a ne li namenu te... E, samo ti kažem, samo da kažem ovima koliko je ovoj narodu sad to neverovatno. U ono vreme, ako se ti sećaš, bio je čuveni bokser Marijan Beneš. Yes. I onda je bilo neko prvenstvo i on je otprilike u prvom kolu, znaš, on je bio tamo stizao i do nekih šampionskih titula, u prvom kolu on nakautira nekog tipa, u prvom tek kolu. I
pazi, naslovna strana novosti, ovaj leži na podu, Beneš onako zamahnuo, Beneš ruši, pazi, to je znači naslovna strana da je bokser u nekom turniru, u početku turnira, nokautirao nekog. Eto što ti kažeš. Pa nije naravno, ali namerno, vidi, namerno se nameću takve priče, da bi se sve obesmislilo, to jeste poenta priče. Da bi ti postalo bitno, da bi tebi bilo postano, da bi nama svima postalo bitno šta je rekao, ne znam, neki političar negde. Koga briga za to? Mislim, objektivno koga briga u nekom da kažeš uslovniče normalno svetu, šta god to značilo, mislim, ako danas uopšte ima nešto normalno. To jeste poenta cele priče, da smo mi dovedeni, znači nismo mi krivi za to. Ti si dotaknuo jednu temu, eto, recimo, ono što smo rekli, ti znam da ti jako patiš za Ninom, jesi bio redovan čitalac i jesi te razivao ti nekad sa njima, jesi pisao za njih? Ne, dva puta sam i objavljali tekst, ali pazi, ja se sjećam, pazi, pošto sam stariji od tebe, kao Nin je bio kultna novina, kako bi ti kultna novina, na primjer u Ninu ja se sjećam, ja sam čitao ga od prve do zadnje stranice, nekad je bila na dve strane, ja sam to, ko umetničko delo da čitaš, bila je filmska kritika Bogdana Tirnanića. Yeah. Tako se, jel tako se, ne Tirnanić, nego Tirnanić, koji je bio, i on, na primjer, udari na dve strane kritiku, ja se sećam nekog filma, ja ga gledao negde u bioskopu, ništa nisam shvatio, neki film Fassbindera, Brak Marije Braun. Ovaj na dve strane ga analizirao, ja pročitah i rekao sebi, evo te, šta si gledao da nisi znao, on je stvarno majster bio. Onda se tu imao, tu je Lazanski, na primjer, imao one najbolje radove, znaš, kad je, ali kad se bavio samo, kad je bio dobar kao stručnjak samo za ovu vojnu tehniku i tako dalje, pa onda si imao, ne pitaj koje intelektualce koji su tu bili, pa onda pazi, Ninova nagrada za roman godine, to je u naše vreme bio vreko olimpijada, ko će da bude opak taj koji dobije, onda goste na svim kanalima i postane popularan, odmah desetostruku mu ide tiraž i tako dalje. Ali, ali sve to tako prolazi, vidiš, i dokle stigne. Ali neko je, samo da ti kažem, danas je jedan komentar bio da će Ninda doživi istu sudbinu kao B-92. I sad verovatno pretpostavljam da je B-92 bila neka ipak avangardnija stanica i narodska i popularnija i odjednom postala apsolutna sluškinja sistema, potpuna sluškinja, onako do kraja. I sad, da li će to isto da se desi Ninu? Ne vidim. Ne. Ti i ja smo redovno radili, svaki put spominjali i Zlatanovića, kad je bio u APS-u i Brku, kad je bio u APS-u još uvijek i nažalost i neki su nam to zamerali, neki su se čudili zašto mi to radimo i tako dalje i tako dalje. Mnoge stvari koje smo i mi eto kao mali, da kažemo, beznačajni, mada nismo beznačajni zato što to eto da spomenem, to sam trebao u prvoj minuti, ali ne znam da li znaš, bukvalno svaka emisija nam je blokirana i bukvalno svaka emisija kad se pojavi oduzime se monetizacija, što znači sigura se trendinga, tako da se maksimalno trudi na taj način da nas sklone. Iako su nas već jako dobro sklonili, toliko da prosto su skoro pa nevidljivi. I sve te neke negativne pojave na koje su mi ukazivali i govorili da znači nije uopšte bitno da li se ja s nekim slažem ili ne slažem, ali ne treba podržavati te negativne trendove i treba se buniti protiv njih, jer jednog trenutka pre ili kasnije kao u onoj priči niste se bunili kad su ubijali komuniste, sad su došli po vas. Sad su došli po njih. Ja pratim ovih dana i mogu ti reći savršeno me boli ovo. Znači, uopšte me, nemam odnos nikakav prema tome što se njim gasi. Ti si spominjao autore koji su svi mrtvi već odavno, koji više nisu pisali, koji je li tako više, taj sumrak novinarstva je počeo davno. Zašto kažem savršeno bolivo? Pa vidi, ja ne vidim ordiju, da krenemo evo samo u zadnjih 10 godina, ja ne vidim toliko ordiju kada se seka onaj stari hrast kod Savinca. Ja ne vidim da su se toliko ženirali oko rušenja Kalemegdana, odnosno Kalemegdanske tvrđave. Ja ne vidim da su oni isti ti mediji toliko napravili frku oko toga što nam se ruši Sajam, evo sad to je još aktuelniji. I gomila neke druge stvari.
Ali je zato sad strašno i svaki dan moramo da slušamo njima. Jel da? Šta ste mislili da ćete da budete zaobiđeni zato što ste neka sveta krava? Nema svetih krava. Tamo gde nema vere, gde nema duhovnosti, nema ničega, pa nema svetitelja, nikakve vrste, niti božijih, odnosno niti ljudskih, niti animalnih, nikad god okreneš. Znači, to je samo doslednost. Ljudi nisu shvatali i ovo što mi stalno pričamo i što večeras pričamo, ljudi moraju da shvate, ne može tako. Znači, moramo biti dosledni u nečemu. Moramo biti dosledni u veri da je ideja slobode i pravde iznad svega. I da to treba da se borimo. U ideju očuvanja jednog naroda, prvenstveno kroz natalitet, a zatim obrazovanje. Nego su učestvovali, eto i to, svi ti koji danas lamentiraju nad njima su učestvovali u tome, kako se zove, da se daju prava, ne znam, ovome, onome, da se sve to uvede u školu, da deca dobiju veća prava, i tako dalje, i tako dalje. I onda sad imamo haos u obrazovanju, imamo haos, kako se zove, u toj reproduktivnoj politici, i tako dalje, i tako dalje. Ništa od toga niste branili. E, sad ste sretili da branite jedne novine. Pa nema, gotovo, završena priča. Tako će da nas se polako gasi. Ovo je samo jedna pokazna vežba kako sve, mi gubimo sve neke simbole prošlosti. Znači, oni su krenuli sa prekopavanjem grobalja, rušenjem crkava, zatrpavanjem. Nemo zaboraviti, kad je građen autopude, su oni u nekropolu iz kog ono, prvog, drugog, petog veka, nebitno, jednostavno su presuli asfaltom. Evo ti u Vinči gradimo deponiju i tako dalje, krijemo svoju kulturu i ovo. Znači, ne bunite se protiv toga, smijete se. Ti ljudi se smijeli, a nije to naša, to je evropska kultura, ovo, je li tako? E pa dobro, sad ćete vi da budete očišćeni. To je tako, zato nemam odnos prema tome što se njim ugasio, niti mi je žao, niti mi je ono, prosto, to je samo jedan u nizu, kako da kažem, figura sa neke šahovske table ovog sistema koje moraju biti porušene, i jednostavno to tako posmatramo. Na kraju krajeva, ne vidim da se neko uzbuđuje što nam je vazduh ekstremno zagađen, što nam je hrana puna koje čega, što su nam lekovi loše kvalitete i tako dalje, što jedan grad u Srbiji na 100 km od Beograda nema vodu već koliko 30 godina, i pitanje za druge gradove kako mi je to stanje, tako da vidim da sve se to pušta, evo, iseljavaju te neke bakice i dekice iz svojih kuće da su nisu platili neke nenormalno velike sumanute račune. Pa mislim, šta da radimo, Bože moj, tako nam je kako nam je, znaš, eto, niste se bunili, sad je došao red i na vas. Pa, znaš šta, ne znam, ono što sad pričaš, mene samo podsjeti, da i tebi sam rekao ili nekom drugom, da u ovoj propasti koju doživljavamo na svim, kažem, mestima i u svim, ne znam, ministarstvima i u svakodnevnom životu, najveća tragedija je zakačila ovo naše obrazovanje. Ja mislim da nam je taj deo najgori ikada, verujem, u istoriji Srbije, i da smo teško nazadovali u tome u zadnjih 20 godina. Teško, onako teško. I naročito to ti je i na primjer, ajde kad sam ja bio, da ne pričam, davno je bilo kad sam ja bio u školi, ali valjda i ti pamtiš da je nekada profesor bio ozbiljan čovjek u školi, da ga se plašiš, jel tako, to je profaj. Eto, to je bilo u naše vreme. A sada profesor ide u školu sa blagim strahom da ga neko ne klepi onako kad ide kroz hodnike. Pa treba, treba. Ja te podržavam potpuno, pa čekaj, šta se desilo, vidi. Ne, ali dobro, ti podržavaš to, ali šta je posledica? Šta je posledica ovog da imamo osnovne i srednje škole, uzmemo samo dotle, a ne daj Bože ove hiljade fakulteta, mi smo u zadnjih 10 godina, i bio je podatak u novinama, mi smo u zadnjih 10 godina dobili više doktora nauka nego u prethodnoj istoriji Srba. To je doktor.
E, mi smo se duplirali u zadnjih 10 godina. Znaš, ali krećem ti od ovog osnovnog obrazovanja. Ja sam par puta, i tebi sam pričao, ovaj šok neki koji doživim, da neko od ljudi koji su ovde prošli i osnovnu školu i srednju školu napravi, ovaj, me pokaže toliko neko bazično neznanje. Pazi, ja sad sam mladim čovekom koji je, pazi, fakultet završio, pazi, fakultet završio i sad radi negde. I on mene pita, e, ko je sad, jel, pita me, jel, ovaj, jel, jel vam tamo u Australiji vladika neki Irinej koji je bio popularan. I ja kažem, nije više Irinej, sad je neki drugi, Siluan se zove. A, kaže, dobro, Siluan, ja kažem, jeste, on je rođen u Australiji, a on mene pita, a je loženjen? Je loženjen? Pa ja kažem, nije, pravo ti kažem, loženjen. Šta da mu kažem? Šta da mu kažem da čovjek koji, ovaj, koji je prošao, pazi, on je završio ovde osnovnu školu 8 razreda, od 1. do 8. Pa srednju neko od 1. do 4. Pazi, pa onda fakultet 4-5 godina i na kraju on ne zna, on me pita da li je vladika oženjen. I onda, ja sam, evo, to mi je zadnji primjer, pa sveš, ali ja mislim da nam je generalno, pazi, ova jedna cela generacija ili dve ljudi nepismeno, apsolutno, čak kažu 60%, ajde što imamo tehnički nepismenih, neko, nažalost, nisu ljudi, ovaj, da neko ne shvati, nismo pametan narod i pametniji od ostalih, ali neobrazovan, neobrazovan. I ne znam, ja bi bre napravio neke, ti kad vidiš kako je, kad je, ovaj, a opet o crkvi, ali nije važno, kad je ovaj preminuo pokojni patrijarh Irinej, onda je bio jedan komentar, smrću patrijarha Irineja umrlo je i srpsko novinarstvo. A o čemu se radi, da ove guske na jutarnjim kanalima, njih 5-6, kad su ovaj, objašnjavali da će da bude sahranjen patrijarh, jer šta se dešava, su udarale take lapsuze, jer oni ne razlikuju ni jednu ovu blago neku crkvenu reč, gdje se sjećaš, nalupaše se za ne znam koliko. Ali to nam je pokazatelj, i ti i te ovaj, voditeljke su naše građanke. I one su iz ove sredine izrasle toliko pametne. I ovo što ti pričaš, da toj deci bre, treba da pitaj negde koliko njih imaš da ti kaže više od 3 rečenice o Lepenskom viru, da ga pitaš. Da kaže, ne znam koliko zna njih da postoji, a da ti još nešto kaže dalje od toga, ovaj, ne bi znao, daleko bilo, to nam se dešava. I onda, ovaj, po meni, mi bi trebali da se potrudimo da ovu decu, šta ima, pazi, šta će, ne znam, dete ne znam koliko da nauči u toj osnovnoj školi, ali bar da nauči da ima najosnovniju opštu kulturu. Opštu kulturu, da zna koji su nam najveći pesnici ili književnici, bar toliko, pazi, za 8 godina ili 12 školovanja može da tražiš od mladog čoveka, da zna najosnovnije stvari iz istorije srpske ili od Prvom svetskom ratu, a niko ne zna ništa. I onda se pitaš gde mu je prošlo, pazi, toliko sati i sati i sati i sati dok nije ovaj srednju školu završio. Pa kako u toliko sati, u toliko dana priče nije se našao jedan da mu objasni bazična razlika između popa i Kalođina, na primjer. Pa vidi, upravo to ti govorim. Znaš, kad sam rekao neka, tako treba. Pa pazi, kad je rađena reforma školstva, ja se sjećam tada, nije to tako davno bilo, 20. godina, 20. neku godinu, i kada su ozbiljni ljudi, stari profesori, govorili, ljudi, nemojte ovaj, kako se zove, da to radite, to nije dobro, uštećem obrazovanje, kad se prešlo novo na Bolonju, novo. Ne, onda je listom bilo, zato što je bilo super, bili su plaćeni seminari, putovalo se, zezalo se, mladi tamo muvali se jedni između drugih, razumeš, presipali se šupljegu prazo, sve mi to bilo plaćeno, ovaj, oni su na to prestali. Oni su sami krivi za propust obrazovanja. Oni su sami krivi za to. Oni sami ne žele da urade ništa više ovaj, od onoga što im je u tom, kako da kažem, programu zapisano. Nama deca izlaze iz osnovne škole, ne znaju da čitaju.
Ne, pazi, to nije kako ga o matematici i računanju bez nekog digitrona, telefona, to da ne spominjem. Znači, jednostavno, to je opet deo ove priče kao za njim. Sami smo prihvatili, odnosno sami ste prihvatili to da radite i normalno će se onda doći, kako se zove, do nivoa, da onda više dali ste sva prava učenicima, složili ste se s time, struka se nije bunila, niste podizali glas. Razumeš, onda je logična stvar da će ovi dobiju se više i više prava, i šta, sad dobijate, dolazite od toga da se vi plašite učenika, da ne možete ništa da im kažete, ali opet kažem, sve se svodimo na to, niste se branili od početka. Niste prihvatili sugestije od početka. Nego smo bili zaluđeni sa time i kao što se sada zaluđujemo time, samo da ode Vučić, bit će nam bolje. A neće biti, ako se neke stvari ne promene, ako mi sami ne počnemo da menjamo neke stvari u sebi i oko sebe, neće nam biti bolje. I uopšte nebitno, hiljici puta kažem, apsolutno nebitno ko je titular. Ono što je crno u celoj priči, najcrnije u celoj priči, ja bih volio da mi neko u komentaru kaže koji iz opozicije, leve, desne, koje god hoćeš da izabereš, gornje, donje, nebitno, ko je dobar? Ko je taj koji treba da bude sledeći vladalac? Ko? To je što mene zanima. E, sada ne spominjamo nekakve personalne rešenja, ali eto, neka ljudi dole, kako se zove, neka napišu, baš me zanima, da li neko vidi neko ko je čestit čovek, ko je častan, ko je pun integriteta, ko je da je nacionalni, koji je patriota, ko nije promenio barem pet nekakvih stranaka opredeljenja, ko nema nekakvu aferu i tako dalje, ko ima odlične saradnike. Razumeš? Da se nestorijanci, ako se budu javili od mene i kažem, rekao sam častan, pošten čovek sa integritetom i koji nije promenio stranke, to se ne odnosi na dr. Nestorovića. Znači, jednostavno, ti nemaš, to je problem što mi nemam nikakvu alternativu. To je ono, to je cijela priča problem. I mi smo sada došli do nivoa da prosto ovde je sve konfuzno, pa rekao sam ti malo pre, momak koji je nacionalno opredeljen, koji ne znam, je ultranacionalista, hoće kako se zove glase i propagira za Đilas i prvi da ima rešenje, da ima nacionalna opcija. Pa ovo ti je potpuno ludilo. Potpuno ludilo. Mislim, ja ne mogu da verujem. Zato kažem, ne znam, to je sve, slažem se s tom, obrazovanje je razvoreno, to je to bez daljnjeg, ali to se mora da, plašim se da mi moramo da prođemo kroz te neke, dok se ne desi ta kritična masa, da ipak većina ljudi shvati da to nije dobro. Ali šta je tu problem? Problem je što si ti neke kvalitetne škole, neke kvalitetne oblasti, ti si izmislio neke nove poslove i ljudi završavaju te nekakve fakultete, ja ne znam, mislim. I onda se po tom automatizmu zapošljavaju, ulaze u sistem, žive, njima je okej. I povećava ti se broj ljudi kojima je zaista okej ovom sistemu. I to je tako. Opet kažem, bez obzira koji je titular u pitanju. Nije to jedan čovjek smisli. Nemože jedan čovjek smisli ceo sistem. To je glupa priča. Sistem je neko napravio i instalirao ti ga opet. Pre 120 godina, 121 godina. I to je tako. Znači, jednostavno, ne znam. Biće šta biti mora. U svakom slučaju, ali biće zanimljivo za gledanje. A teško za život, plašite se. To je neko moj mišlji. Pošto nam je sad prošla srpska nova godina, jedna od druga po popularnosti u našoj državi u kojoj mi živimo, ja sam, kad sam bio u Melbourneu, tamo sam imao prilike da idem i na kineske i na neke muslimanske nove godine, lunarne, ne znam koje, tako da je to u redu da se veselimo. Ali ostaje pitanje, a ja bih teo da kažem svoje mišljenje, a ti reci ako nisam u pravu. Jer ovde je sada bilo mnogo teorija šta bi mi Srbi trebali stvarno da slavimo kao početak godine. I onda uglavnom, znaš, a tu smo blizu i sa ovim, sad se ako gledaš ovo, kako bi ti rekao astronomski, onda bi trebali da možda imamo početak nove godine u momentu najduže noći, znači u onom momentu posle koga dani postaju duži. U tom momentu možeš da kažeš da ti je to početak godina, pa onda ide, pa kad završi isto tako. Ali ako hoćemo, ja sam više za to da sam pročitao, da sam ja to smislio, tu teoriju da je srpski narod kao ono, kao hajduci na Đurđevdan
se okupljaju, a na Mitrovdan se idu kod jataka, onda je to proleće bilo i valjda kod svih tih Slovena, znači moment kad se budi, budi priroda posle, posle duge zime. I to je bio Đurđevdan, otprilike praznik ovaj proleća i nove godine, kako nekako. I onda bi tu bila logika da nam na Đurđevdan bude nova godina. Ali ne znam šta si ti sve se načitao, meni bi to lepo izgledalo na Đurđevdan da krenemo i ovaj onako i stopa u novu godinu. Ali šta si ti, jesi čitao nešto ti iz te... Ma nema šta, nova godina samo, samo ti mi kaže decembar ti 10. mjesec. Deka. Ovaj, nova godina kod starih Srba ti je bio i 1. mart. To je ono što je bilo i kod, pa to kasnije slave Rimljani i ne znam, drugi neki narodi. I u danima kada su, da tako kažem, ovaj, ti stari svetitelji ovaj, slavljeni, oni su tako i slagani, jednostavno da počinje sve, počinje sa vesnom vesnicom proleća, znači to je neki mart mesec koji je meni logično, znači da kreće sve da zeleni, da se da buja, da kreće trava, da kreće nov ciklus, nekako nije logično da u pola ciklusa bude nova godina. Mislim, i dan počinje, znači, kada krene da svanjava, jel tako, to, to bi bilo, ja ne, u 12 sati, mislim, to ima neku logiku, ili ako hoćeš da se držimo crkvenog, ovaj, kada prođe večernje, onda je završen taj dan, počeo je mrak, tako, i onda počinje sledeći dan, znači, tako da nekako to je jedina logika i meni to zapravo jedina, to je po nekim izvorima i jedinim, jedino je logično da zapravo to bude prvi mesec našeg kalendara, ako ćemo da gledamo ovaj sasvim kad je crkvena nova godina, crkvena nova godina je, zato je to pogrešno reći pravoslavna nova godina, crkvena nova godina pada negde u septembru. Prvog septembra. Tako da, eto, jednostavno, ovaj, eto, jer to je upravo vođeno ovom logikom, tako, zašto ti novi dan kreće posle večernjeg, znači završili smo sve cikluse, kreće odumiranje, i onda kreće, kreće ovaj novi dan. Tako da ovo da je, ne znam, neki prvi ili danas, i ovo je prvi po starom kalendaru, jel? To nema veze, danas je Sveti Vasilije, odnosno obrezivanje Hristovo, tako da to je ono što možemo kao pravoslavni da slavimo Svetog Vasilija, kao je naši stari su pravili, ovaj dan su se pravili ritualni kolačići obredni Vasilice, i po tome je to bilo, kako da kažem, poznato. I meni samo zanima koje i kako se zove, koliko kuća se danas se jele Vasilice i pravila. To je jedno moje pitanje. Ja kad je bio ovaj, kako se zove, noć veštica, Halloween party, kako se ovde kod nas kaže. A noć veštica, jeste ovo. Kad je bio noć veštica, ja sam se tih noći veštica nagledao inostranstvo, jer je to tamo postalo jako, jako popularno. Znači, jako popularno da se u svim školama slavi ko ovde Sveti Sava, pazi. I svi se tako obuku na ulici ko neki i pazi, u halama se slavi to, pazi, u onim kostimima i tako dalje. Kažem ti, bio je i veliki incident kad je naša crkva tamo iznajmila salu za Halloween party i oni stavili kosture i đavole i tako dalje u crkvenoj sali. A dobro, nije to važno. Treći, tamo to jako... Molim? Meni to ima logika. Pa dobro, ajde, i sad baci sada. I sada, ovaj, sad kad vidiš, ti tamo u toj sredini vidiš o čemu se radi, onako onako kako bi ti rekao, ovaj, satanizam za osnovce, onako. E, tako bi ja rekao. Znači, na ulazu ka satanizmu, to ti je, to znaš da ti se poveća tolerancija prema svim tim stvarima. I onda, sada, ove godine, pazi, kad je to bilo, kad je taj, to je negde u proleće, jebem da kad je, i sada ja šetam mojim Kalimegdanom, Kalimegdanom i mlada majka, pazi, dve mlade majke, ovako su na jednoj klupi i jedno, dvoje, troje dece oko njih sa njima i oni na bundevama crtaju ono Halloween party, jel je danas. Znači, mladi roditelji beogradski, razumeš, ovdašnji, sada uče svoju malu decu da crtaju po onim bundelama, jel je danas noć veštica. I ja to video, šteta, mislim, mogo sam i da snimim ako mi ne veruješ, i prođem tako dalje. I onda
smo se, sećaš, ja u tim intervjuima kad pričam, uvek nešto propustim da kažem, nešto neki intervju koji sam govorio o Scientološkoj crkvi. Pa zaboravih da kažem da je osnovna škola, Bože me oprosti, da su ona deca pobijena, slavila Halloween party kod njih, pošto su oni kao škola za neko novo obrazovanje, moderno, onda su im stavili i to da slavi. Dobro, ajde, Bože me oprosti, to možda nema nikakve veze s ovim, ali sad ti meni kažeš da se slavi danas ovo, slavi se ono, sad je pitanje u ovoj zemlji jedno 10 godina da će više ljudi da slavi krsnu slavu ili će da slavi Halloween party. Pa neka slave šta hoće da slave, mislim, bit će nam kako će nam biti, u svakom slučaju svako bira šta... Svim onima koje to ja, izvini, da se odmorim, umoran sam, danas sam ceo nešto dan radio, i svim našim dragim slušalcima koji su probili blokade da nas čuju, želim sve najbolje u ovoj novoj godini, ako nam počinje ove godine, ajde najbolje u ovoj i od sledećoj i svim koji slede za njima. Daj Bože, svako dobro.